Pozdrav ljudi, kao što sam vam rekla, danas kuvam nešto za vas. Jer sam snimala jedan prethodni video, zbog čega sam izašla na ulicu da kupim samo dve stvari, a donela sam 100 drugih. Ali dobro, to je Ljubica, to sam ja. Ne mogu sebe da promenim. Sve mi nešto treba u kući, gledam uvek kad nađem na sniženju da kupim, ali sada danas kuvam za vas. Idem da pripremim teren. Hvala vam svima koji budete pogledali ovaj video, hvala svima koji budete otvorili video, hvala svima koji budete lajkovali, hvala svima koji budete zapratili oba dva YouTube-a, znači Ljubica Detox i Ljubica Moć Prirode i volim vas puno i ljubim vas puno. Pozdrav, idemo da snimamo dalje video. Evo ja sam u principu pripremila šta mi treba. Imam kukuruznog brašna. Sad ću da vidim koliko mi to otprilike, što nama to puno ne treba, bio. Pošto sam, ja obožavam ovo da jedem, a pošto nisam znala šta ću od brašna da spremam, pošto imam još brašno od, kako se zove, od sveštanja kuće, to je to speltino brašno, ili obično ko kako koristi. Ja ću to da pomešam sad, pošto ja ne smem da jedem obično. Ovo sve odlažem na drugu stranu, iza kamere da se ne vidi. Par jaja. Kako sam ja brza domaćica. Kako brzo kuvam. To je sad specijalno za vas, inače ja stvarno jako malo kuvam. Za mene samo stvarno mi ne treba. To je jako, jako malo koliko ja kuvam, jer ja sam baš za ovo što sam vam pričala da sam otišla. Samo da vidim samo koje mi formice pašu. A da, evo imam i ulje od sveštanja kuće. Sve mora da se potroši, ništa se ne baca. Treba mi malo vode. Nadam se da se dobro vidi. Da umutim. Ja ću staviti još malo sode bikarbone. Samo malo čisto da... Treba će još vode. Ja pravim ređu smesu. Zašto ja ne kuvam? Zato što meni stvarno ne treba, eto, jedna činija za doručak. Toliko sebi mislim i onda mi se stvarno ne pali šporet, ne kuva mi se samo za mene. Ja dosta jedem tu sirovu hranu i onda izbjegavam da bilo šta. Ovo što vidite ovdje, to je kozi sira. Pošto sam išla ekstra i juče sam našla u jednoj prodavnici turskoj. Pošto ja ne mogu drugi sira da jedem, a kozi je odličan meni, paše mi, ali ga ne jedem stalno. I onda sam rešila da iznenadim sina, pošto on ide na put, posle toga se pakujemo. Video će verovatno ovaj izaći, danas je subota, već je izašao jedan video. Evo su veće, verovatno su ove bolje. Dobro, ne manje ćemo ostaviti. Možda i nisu. Evo, to košta 60, ja mislim 9 centa ovih. A ja otišla za to, a ostavila 100 eura u prodavnicu. Aj, dobro, kažem, to je Ljubica. To Ljubici niko ne zamera. Bar do sad niko nije zamerao, ako bude neko zamerao, mislim, stvarno mi je žao, ništa neće da uradi sa time. Jer to Ljubicu baš nešto puno ne interesuje. Pošto neću da grejem pleh, a dosta mi se lepi, onda sam rešila u ovim formicama da napravim. Biće plan i kolač. Pošto, kažem, Ljubica ne sprema.
Mene drugarica često pita na koliko si to stavila u red, nemam pojma. Na 180, 250 stavim, pa onda smanjim. I stvarno ne znam, samo da uzmem još jednu viljušku. Da izvadim sira. Stavite malo više. Ovaj nije toliko slan, treba će mi da solim. Stavit ću 2 komada. Samo da ja ovo umešam. Namjerno stavljam u manju uvek činiju, pa mi se desi ovako da moram da presipam iz razloga zato što da ne bi spremala previše. Za mene jednu, eventualno dete kad je ovdje. Ali ja uvek dopravim nego da se baca i zato stavljam u manje činije. To je sasvim dovoljno za mene jednu. Tako da zbog toga pravim u manje jer posle ostaje. Jer ako napravim ova 2 pleha kad sam bila sama, automatski ne mogu da pojedem za 2 dana. I onda se samo baca hrana, a ja nešto baš nisam za bacanje hrane. I onda dođe moj sin pa uzne, ali ne može nekada doći zbog posla, međutim sad je ovdje. Ali je dosta isto na putu, od ponedjeljka ide, danas je subota, ali eto danas i sutra ćemo jesti. Ako bude ostalo za sutra i onda ćemo pojesti, neće biti problem. A inače spravim uvijek u manjim činijama. To bi bilo to. Pošto unutra već ima ulje, mogu da dodam još malo. Maslinovo ulje. Kažem, to meni maslinovo ulje, kad imam 5-6 vrste, vidjeli ste u prethodnim videima, ja stvarno imam za jedno 3 mjeseca, ne mogu da pojedem. Uzela sam ovu veću kašiku. Znači ove su formice bolje nego ove su manje. Kažem, ja nisam baš nešto brza što se tiče ovakvih stvari, ali evo za nekih 40 minuta bit će to gotovo. Samo da ispunim malo da ne bi... Jer mi je lakše ovaj papir posle da sklonim zato što nešto mi se lepi ova pleh. A znala sam da trebam da ga pre toga dobro zapečem u rejerni prije nego što sam bilo šta spremala, ali jednostavno nemam pojma. Desi se da se zalepi. Neću da prepunim ove formice. To je lako. To bi to bilo. Stavljam u rednu. Eto, dok se ove male projice ili kako već peču, ja stavljam ponovo vodu. Kuvam čaj moj od koprive. Zato što moram da još detoksiciram moja pluća. Trenutno radim zbog pluća, mada ono čisti celo telo. Kuvam i to. I da vam završim da vidite kako izgledaju ove male projice. Narednih dana moram opet po koprive da berem. Ove se sve već osušile. Moram sve da popakujem u teglama ili ovim papirnetim kesama. Tako da... Kopriva za zdravlje. Idemo na kuvanje da ne pogrešim stranu. I nastavljamo dalje video sa našim projicama. Evo, gotovi su. I sada idemo da ih izvadimo na neki tanjir. Evo ovako, kolači su slani kolači, gotovi. Već imam da ispečem još jedno 2 do 3 i vraćam u rernu ovo što treba resta da se ispeče. Izvolite! Hvala svima koji ste pogledali ovaj video. Hvala vam od srca, ljubim vas puno. Lajkujte video, šerujte dalje.
eto još jedan zdrava ishrana kod mene, šta ja smijem da jedem. Ljubim vas puno i zapratite me na YouTube-u i Ljubica moć prirode, znači ne samo Ljubica detoks. I družimo se dalje. Pozdrav!